Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu, ja sam Nenad Sokolov i u današnjoj temi pričat ću vam malo o motivaciji. Zašto ljudi odustaju? Ljudi pretežno odustaju, znači razmišljao sam puno o tome i slušao sam puno priča kako ti imaš motivaciju, šta tebe tera da treniraš, kako ti ne smeta ovo, kako ti ne smeta ono, zašto ti možeš, ja treniram 2 mjeseca i ne mogu, odustanem, koja je tebi motivacija i tako dalje. Pa evo prvo da vam kažem šta je meni motivacija. Ja motivaciju neku specijalno nemam, ja sam sam sebi motivacija. Znači, više mi je prešlo u naviku nego u neku motivaciju. Vi gledate tamo neke profi borce, profi buildere i koji treniraju fudbalere, košarkaše, koji treniraju po 20, 22, 3 godine. I onda ti jebi ga, gledaš njega koji ima totalno drugačije uslove treninga nego ti, pa ima i drugačiji trening nego ti. I onda ti jebi ga, hoćeš za 2 godine da izgledaš kao on. Pa budimo realni ljudi, budimo realni. Znači, zašto gubiš motivaciju? Zato što si nerealan. Postavljate sebi nerealne ciljeve. Kada postaviš sebi nerealan cilj, znači, brzo ćeš da odustaneš od tog cilja jer nećeš vidjeti napredak. Nećeš biti zadovoljan samim sobom. Znači, kad budete zadovoljni samim sobom, onda ćete budete motivisani da radite dalje na samom sebi. A ako si nezadovoljan samim sobom, džaba ti, znači, da te udara nekom motkom da te bije, znači, džaba ti. Znači, nemaš ti motivaciju, nemaš ti volju, nemaš ti ništa. Ako nisi zadovoljan sobom. Znači, prvo, kako uspjeti? Kako biti uspješan? Budi srećan. Šta znači biti srećan? Biti srećan znači radi ono što voliš. Kada radiš ono što voliš, makar napredovao po 100 deo milimetra na dan, ti ćeš da budeš zadovoljan samim sobom jer ti napreduješ u nečemu što voliš. Zašto vi gubite motivaciju? Zato što vi, možda volite, možda i ne volite, ali recimo da volite to što radiš. Nebitno to da li je sport, da li je nauka, da li je posao, da li je biznis, nebitno. Ovdje ne pričamo o sportu, ovdje pričamo o motivaciji. Zašto vi odustanete brzo u nečemu? Zato što ne volite to dovoljno. Ako ti voliš nešto, ako ti baš želiš u tome da uspješ, znači ti ćeš uspjeti u tome. Biće teško. Biće teško. Znači, nema šanse da ne bude teško. Znači, pogledajte sve uspješne ljude. Pogledajte ko je napravio Microsoft, ko je napravio Facebook, ko je bio 13 puta Mr. Olympia, ko je svetski prvak u boksu, ko je najbolji UFC borac. Jel vi mislite da su oni to sve postigli za 2 do 3 godine? Sve su to postigli lagano. Nikako. Toliko odricanja, toliko ali nema tu odricanja. Znači, ti kad nešto voliš, tebi to nije odricanje. Ti težiš ka tome da ti to uspješ. Znači, sad možda sam se malo udaljio od teme. Znači, tema je motivacija. I zašto vi gubite motivaciju? To je tema. Zašto vi gubite motivaciju? Pa vi gubite motivaciju znači zato što to ili nedovoljno volite, ili nemate uslove za to, ili postavljate nerealne ciljeve. Ali ja bih rekao da je na prvom mjestu nerealni cilj. Jer ti želiš nešto da uspeš i da nešto dobiješ, gledaš tamo nekog. Znači, recimo, gledaš nekog tamo sportistu i taj sportist izgleda lepo, daje, lupam, trice, ne promašuje koš i sad ti dođeš i šutiraš na koš svaki dan i trčiš svakog jutra i središ malo ishranu i to radiš 2 mjeseca, 3, 4, 5, 6 čak i 7. odustaniš. I onda ja vas pitam, ostavite mi tu komentar, zašto ste odustali tog 7. mjeseca? Zašto? Ne možete mi kažete da niste napredovali. Sam treniram, sam znam. Znam da ste napredovali.
A zašto ste odustali? Ja ću da vam kažem, ali recite vi meni u komentaru da li ja grešim. Vi ste odustali zato što ili to nedovoljno volite, pa onda kažete da nemate uslove jer puno para vam ide na to, ili zato što ste postavili nerealni cilj. Kad ti postaviš neki preveliki cilj, da hoćeš da tako kao neki sportista budeš u roku od tih 5-6 mjeseci i vidiš da ne ide to tako i da ti nemaš taj efekat, znači da nisi toliko napredovao koliko si ti želeo da napreduješ, ti onda ne budeš zadovoljan samim sobom i ti odustaneš. A jevi ga, sretni tog sportistu, pitaj ga koliko je njemu trebalo da on postigne to. Pa ako ti on kaže da je njemu trebalo 6 mjeseci, onda odustani i više nikad nemoj da se vraćaš na to jer nisi talent. Ali on ti neće to reći, već ti reći su mu trebale godine. Isto kao i u nauci. Neki naučnik tamo koji je bio uspješan. On je učio čovjek 20 godina sigurno. Znači 20 godina sedeo danonoćno, pisao, radio. I on, se spavi se i ovdje sada spava. Čovjek je radio. I nije odustao nikad. Motivacija. I sad, pitanje je, znači, ja stalno dobijam pitanje šta tebe motiviše? Šta motiviše Nenada? Pa ljudi, šta vam kažem, ja sam sebi postavio realne ciljeve. Znači, ja sam sebi postavio cilj da minimalno napredujem. Minimalno, znači neki minimum. Meni je dovoljno. Ja ću u roku od 7 godina će taj minimum da se vidi. Taj minimum će da bude nešto veliko. Ne mogu ja sad da kažem ja sebi, ja hoću, znači, u roku od 4 mjeseci da podignem na bench presu 170 kg, a da ja budem 75 kg. I poslije tih 4 mjeseci šta će se desiti? Pa naravno da neću to dignem. I šta ću ja onda kažem, pa ovo nema efekta, ovo je svinjarija, ovo je glupost, što bi ja trenirao, mučio sebe kad nema efekta. I onda gubite motivaciju, zato što postavljate sebi nerealni cilj. Postavi sebi realni cilj, znači prvo postavi sebi realni cilj, znači prvo moraš imati cilj, onda radi na tom realnom cilju. Ne brini se ko će šta ti kaže, znači uvijek ćeš imati hejtere. Da li bio biznis, sad hoćeš neki biznis da otvoriš ili neku fabriku ili nešto da radiš, svi će ti kažu šta ćeš to tu da otvaraš, to kad ima još 10 takvih lupam fabrika, dobra, ajde fabrika nema, ali recimo da hoćeš da otvoriš neki market, na primjer. I sad ljudi ti kažu što ćeš ti da otvaraš market, kad ima ovdje još 10 marketa, koji će ti kurac market, nećeš uspjeti u tome. I sad ti ako slušaš te ljude, ti ćeš da se demotivišeš, nećeš uspjeti u tome. I onda kad ti poslije mjesec dana ili uopće ne otvoriš taj market, a priču si to, oni će ti kažu, vidi ga budala, nije otvorio market, a imao ideju. I to veoma dobru ideju. I on možda je mogo da uspe. I uvek, da li radio pravilnu stvar, da li radio nepravilnu stvar, uvek ćeš imati hejtere. Retko ko će ti kaže kad radiš pravilnu stvar, dobra je, brate, radi to. I sad, čak će možda i roditelji da te hejtuju. Znači, moraš da slušaš svoje srce, svoj um. Znači, ne može niko ti kaže nešto ako nije to prošlo. Jedino sad ako radiš neke sranje stvari, znači ako se tučeš, ako se drogiraš i tako dalje, to slušaj druge, jebi ga, to je totalno rasulo dno dna i toneš, brate. Ali ako hoćeš neki biznis ili nešto u sportu da uspeš, kažem ti, znači, ako ti koji me sad gledaš i slušaš hoćeš da otvoriš prodavnicu ili frizerski salon, otvori ga, brate. Ne obaveze što ima tu još 10. Otvori ga. Radi na tome mjesec, 2, 3. Možda ćeš da uspješ, ali možda i ne. Poslije godine dana trgovine, ako ti ne ide, vrati, zatvori ga, znači. Probaj neki drugi biznis. Važno je da imaš tu ideju. Jer nema smisla da ti 2 godine plaćaš tamo neki zakup i nešto, znaš, nema smisla. A što se tiče sporta, vrati, radi, znači postavi neki mali cilj
neka ti bude cilj za početak, na primjer, ako sad dižeš lupam na benču 90 kila, nek ti bude cilj da možeš posle 3 mjeseci da digneš 100, a ne 180. I onda ćeš da budeš zadovoljan samim sobom jer ćeš da znaš da si uspeo u nečemu. Znači, glavna stvar vam je, ako hoćete da budete motivisani, da budete zadovoljni sobom. Ljudi gube motivaciju samo zato što nisu zadovoljni samim sobom. Nije zadovoljan kakav mu je život, nije zadovoljan samim sobom, nije zadovoljan rezultatima, a sve je to zbog nekih nerealnih ciljeva. I onda mu sve smeta. Smetaju mu roditelji, smetaju mu drugovi, smeta mu devojka, smeta mu društvo, smeta mu država, smetaju mu svi. Jebeš državu, jebeš društvo, gledaj sebe, radi na sebi i bit ćeš zadovoljan. Jer samo ti možeš da popraviš svoj život. Samo ti možeš da utičeš na svoj život, samo ti možeš da popraviš svoje duhovno, fizičko i društveno stanje. Znači, vidimo se ljudi u sljedećem klipu, a ja vam želim da uspete u tome. Ako vam se svidao video, like, share, subscribe, pa voli vas vaš Nenad i vidimo se.